Hej, ćao drugari. Kao što vidite, ja trenutno radim. Ali u gradu nema puno posla, pa sam našao vremena da vam se javim. Čuveni Vasa Dasa i Nikica. Vasilije, čuo sam da si pravi Dasa i da i ti isto imaš neke super moći kao što ih ja imam. A ti, Nikice, ti si naš najmlađi super heroj. Tako je, samo tako nastavi, vežbaj, jedi zdravo i najvažnije je slušaj mamu i tatu jer to pravi super heroj rade. Jel čujete vi to? Šta se ovo dešava? Mislim da je bolje da idemo ovo da proverim. A vi se čuvajte, budite dobri, a ja kad se sve ovo završi, ja ću doći da vas naučim kako se pravilno bacam vežbu. Moram da idem.